Na samom početku ide jedno sasvim jednostavno pitanje, a to je 5923 puta 923 jednako je, napišite dole u komentarima, Jacimpe, kako je što ima, jes dobar? Evo me, Silma, ja super, ja fantastično. E, slušaj, danas ti ja ukratko, znači imamo 15 minuta da napravimo što veću kuću sa što više spratova, razumiješ? I ljudi će na kraju ovog videa da ocjeni, ali danas imamo i pomoć specijalne sekri koja je ljubena, tako je, šta klimaš glavu, šta klimaš glavu? Pa evo, pa ne šta? Znam šta treba da radim. Ne pa znam sad da radim, objasni mi. Bora, znači slušaj, moramo da napravimo što više u kuću. Kontaž. Dobro. Sa što jasno. Više spratova i te spratove moramo da sredimo. Kratko i jasno. Jasno, jasno. Fantastično. Pa eto, ako ti je jasno, onda fino aktiviraj Siri i to ti je to. Hey Siri! A vi ljudi, lajkujte video. Please, start the timer like of 15 minutes. Mhm. To je to. Znači, slušajte ljudi. E, Impe, slušaj, imamo drvenu ideju i dijamantsku. Ja ću od drveta. Ti o dijamanti, dobro. Mislim, šalim se, možeš graditi kako hoćeš. Pravi šta hoćeš, kako hoćeš, nemoj me zezati. Znači, ljudi, šta sam htio da vam kažem, braćo, znači... On mene našao nešto zezati. Šut, popravite like button bez zezanja. Znači, obavezno, ajmo ovako, dobro. Onda ćemo ovdje, znači, op ovako i ovdje ja op ovako. To je to, da vidimo. Da vidimo, znači, pazite sad ljudi, ovo je ova moćna sjekra. Znači, obratite pažnju. Op, zice već tu pravi. Dobro je, majmo. Znači, ovdje. Kod mene nije nešto kuća velika. I slušaj, moraš ostaviti ovi spratove polu, mislim ono, da se vidi spratovi, kontaš. Bukvalno. A moram to. Jasno. Jo, Impe će ovo napraviti fantastiko. Vidit ćemo da li će biti fantastiko ili bombastiko. Znači, ovako ćemo ljudi. O, ja tebe ljudi. Sad malo i vidim. Ja. Malo, bala, pa ćećeš ti, pa ne moraš toliko umeđe da jedan. Pa koliko ću, druže? Pa bura, pa eto, ti vidi, moraš svaki isprat Impe da završiš. O, laži. O, brate, pa ti ispretjaro, bez zezaka. Moraš svaki isprat da završiš, to ti je to, brate. O, neka, ja ću napraviti više, pa sad. O, ljudi moj, i što je najveći, kod tebe je maš neka ovaj gabaritna kuća. Gabaritna. Dobro. Op, ovako ljudi, ovdje ovaj prvi sprat, vidit ćemo šta će tu bit. Znači, lagano, možda čak garaža da bude, pošto imamo i ovo, brate, pažnju. Znači, ubacili smo auta sebi, tako da možemo i auta da ubacujemo. Dobro, e, prvi sprat može. Set! Air, ode sve! Oj, već sam ga napravio, fantastično, gledaj. Dobro, vidi, ti je realno dosta brži. Znači što to tiče, ali ja idem sad, ja idem malo i manuelno. Znači ovako, da vidimo, 1, 2, 3, ne volja ovo, brate, ja moram malo veći da napravim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači, ajde ovako ćemo. Hop, ajmo ovo, ovo. 1, 2, 3, 4, 5, dobro, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobro, sad ćemo ovo da sklonimo. 6. Hop, set air, a da, bolje. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Šut, 1, 2, 3, 4, 5. Šuti, ba, nemoj me nervirati, što ne viš da poraz. Ti mene dekoncentrišiš, ozbiljim. U sebi. 3, 4, dobro, 1, 2, 3, 4. Ako mislite da Impe bolje i da će pobjediti, lajkujte ovaj video. Kako bolji, buraz, ti sam praviš možda veću kuću i to je to. Ali što se tiče spratova, zna se ko će biti doktor. Dobro, idemo ovdje. 1, 2, 3, 4, 5, dobro. I ovdje ćemo ovo ovako. Hop, da vidimo, bomba. Imamo još jedan sprat, znači da vidimo 1. Vidi ovo što ja napravim. Halo, ovo nije trebalo da bude. 1, 2, 3, dobro. Pa može sad 4, znači ide sad 3, 4, dobro, to je to. Znači, vidi mene budali. Ide sad ovdje, znači ljudi, 5 spratova će kod me. I ja ovdje budali, majko. Ma idem ja, možda i da i ja povećam malo. Moram ja ljudi malo povećati. To je to nešto malo. Malo, buraz, nešto totalno i. Al ne veze, neka ga dobro je, znači od koga je dobro je. Ništa, idemo još samo onda gore. Samo laganini. Hop, evo ovako ćemo, znači pa ćemo tu ovo i onda ćemo, znači odmah da ovo sve popunimo. E sad kad smo to dobili, idemo da odmah napravimo ovo, znači samo da dođemo ovamo do kraja. Super, tu sam. Smale ovi spratovi, a? Da, ne znam, brate, znači 1, 2, 3, 4, malo mi ovo nešto, ja bi rekao. Čekaj, ovako. Ja bi rekao da ovo meni nešto malo. Malo te. Ali ovo je već okej, ovo je već okej. Evo vidite ljudi, može i ovako, bukvalno. Znači, 2, 3, 4, dobro. Ajmo odmah. Kamin! Dobro. Pa, botišina napiče na ovom uglavu. Ne, dobro te, šuta, čujem. Uf, vidi budale, ja nisam normalan. Ma znam da nismo, otkad ja to tebi... Jaj, šta ja radim? Otkad ja to tebi... Vidi ja šta napravi budala!
Joj, bolje ja sam ručno ovu radio. Dobro, do meni ovo bolje ovako što ne znaš koliko mi vremena uštedi, druže, ali nikad ovo ne bi jest izgradio. Jeste iskreno, dobro, i to je manje i više to. Znači što spratovat, i joho, vid kod njeg spratova ovdje, halo. I joho, brate moj. Iskreno, kod tebe ima ono više ispratova, dobro izgleda. Ovo ima jašta nego ljepše dosta. Slušaj, znaš da sam skonto. Nema teoretske šanse na mišta ovdje možda. Misliš? Ma, brate. Ma vidi, ako bude trebalo, dodat ćemo sebi još 5 minuta. Još 5, a što 5, što ne 10? To je to. Pablo, tišina, alo, dobro te, Pablo, dobro te, Roki, nemoj. A jes dosta, jes ti vidio? A jes dosta, nam bura svaka mu čast. Ma svaka tem čast. Ajmo ovako, dobro, dobro, ovu su prozori ljudi. Znači, i evo, prozora, majko, meni, dobro, ne vezi, šta je to? Sad ćemo uzeti ovo. Ovo baš i nije najsjajniji. Ovo, bam. Šta sam ja ovdje napravio? Ovo, pa ovo, i onda ćemo uzeti ovo. E, šta je sad? Dobro, dobro. Šta je, bro, šta si napravio? Šta ti je? Šta si napravio? Aha, o, vidi ga dole što farba. Alo, e, jel to isto sa sekirom, jel nešto drugo? Ja, sve sa sekirom, sve sa sekirom. Samo lagano, ja ću ovo ručno, ljudi moji, u kući. Znači, ti se bolje snalaziš, brže se snalaziš sa sekirom od mene. To definitivno, tako da si ti u blagoj prednosti. Mada i ja dobro snalazim, ali nekako ljudi, kad ovako gradi nešto, znači, volim da je to precizno, to postotno. Ajmo, ovo ovako. Popo. Znači, pazim te, nema tu šta, braz. Dobro će to da bude sve. Ma dobro će to. Ja kažem ti ja, ovo je ljepše milijon puta kad im te zna. Šta zna? Pa buraz, ja idem na ovu temu, znači drvo. Drvo je moja tema i to ti je to. Pa vidi moje teme, znači šarenilo. Ko tebe je šarenilo, znači kod mene je sirotinsko, ko tebe je ono galantno. Dobro, čekaj. Da vidimo koji ću prozor, buraz. Ma ide ovaj klasični ljudi. Šta ćemo sad? Ide klasični prozor, dobro. Šta ćemo sad? Okej, ajmo sad uzeti, ljudi moji. Dobro. Op. Ajmo ovo, ma nema ovo, što mene katastrofično da bude već, ja vidim. Znači, buraz. Šta? Ja kontam nešto radi vremena, vi kod tebe već bolje, brate, zato što izgleda bogati. Joj, vid, kod mene nešto, buraz, jesti još čudno je. Čekaj, ne veze, ništa, idemo odmah dole, ljudi moji, što da pojednostavimo, to hoću da kažem. To hoću da kažem. Al buraz, znaš šta ja idem? Ja idem radi vremena da što prije završim spratove i ovih gluposti. Znači, ajmo ovako, idemo od kojeg sprata, ljudi, da krenemo. Znači, pa krenemo odavde, pa ne mogu ja ući u kuću, dobro, sad mogu. Ovo ćemo zatvor, znači, idemo odmah ovdje dole da napravimo rupe kao fazon. Ovo ide. Da možemo sići, dobar. To je to, i sad ćemo da uzmemo merdevine. To, bravo. Dobro, ajmo gore. Šta taj laje, bolan je normalno, šta mu je? E, sad šta ga ušutkam, samo sekundicu. Nemoj, dobar. Halo, eto ljudi, znači gotovo, Pavle, mislim, čuj Pavle, Pablo. Dobro, Pablo rip, nije rip, dobro. Impe, halo, ne diraj cuku, meni ćete jedan. Wow, ljudi, mutuje se on, znači vi sad ne čujete šta se dešava tamo. Op. Ajmo ovako, dobro, iskreno ljudi moji, nije sad loše, ali nije ni Porsche. Znači sad idemo, ovdje ćemo odmah gore dnevni boravak da napravimo. Vidi ovo, pa ne mogu ja ući u kuću, buraz. Ne mogu ući u kuću, to je problem. Ništa, idemo sofa. Znači koju ćemo boju? Pa može ide bijela sofa, evo možda tu. Dobar, pa ćemo onda ovdje ćemo da napravimo, buraz moj, sljedeći. U, trosjed ide jedan, može trosjed. Ma možda i ne može, iskreno. Što ne, ovo nije fair, ovo nije fair, ja sam vremena izgubio. Šta si vremena izgubio? Znači, stvarno nije fair. Kako? Sad dok sam ja išao, Pablo rekao da šuti, razumiješ? Aaaa, debalan, šuti, šta nije fair, šuti, sve to u redu, dobar, Pablo, razumiješ, jel živi Pablo, da je vred? A ja šta ne znam. Dobro je. Znači, ajmo ovako, joj ljudi, kod mene impe ovo, baš ni našta ne liči, buraz. Šuti, nekako od mene liči. Kod tebe liči, šta ćeš ti sveć bolje to napravio, gore. Vidi ovo šta ja radim. Pa ovo meni nije trebalo. Znači, treba mi... Joj, ne mogu se ja sad snaći, brate moj. Treba mi sto neki. Ajde, idemo s ovim stolom. Ali nije ovo na sredini, tu meni sad bode oči. Znači, jedino ako bi ja ovo ovako napravio, pa tu ćemo okolo, znači, ovo da uradimo. Ovo će ovo funkcionati sad? Dobro, a ovdje ćemo nastavimo trapdoor. Trapdoor, da vidimo koji ima neki dobar. Evo, može, ne može ovaj. Trapdoor,
Ma može ovaj. Ne možemo, nažalost, ali nema veze, onda ćemo tu može mi to ovako dobro da radimo. Uglavnom, vi ljudi moji obavezno lajkujte ovaj jeste, video. Jeste, tako je ljudi. Jer Impet će ovdje da pobjedi, iako sam izgubio bar jednu minutu. A bora, šta je, imaš ovi komande, bar ništa sam skiraj. Ja vjerujem, ništa nisam uradio za tu minutu. Tako da, ako šta znači, bukvalno, ma da. O, brate moj, iskreno ljudi moji, realno ovo stvarno loše izgleda. Znači, što? Ma bora, ne znam šta radim, bez vezanja. Gledaj ovo, vidi sprata na šta liči. Dobro je ovo ljudi, ništa, ja idem na to da što prije završim da bilo što efektivnije. Dobro, lagano, e sad ovdje ćemo realno da napravimo, znači sljedeće. Obratite pažnju, pravimo kuhinju, znači da vidimo ove kuhinske elemente, kakve imamo. Halo, Jade. A, pa može i ovako stan, što mi kitchen ne kažeš. Šta je bila? Šta, pa to mi reci, to mi kaži. E, bura, služaj, samo imamo sekiru. Ti si ovo već sa paintom ovo odradio ovdje okolo. Ja to znam. Nisto sa sekirom mogu, nemoj meni pričat. Sa sekirom, majmune, alo, sam ti moraš znat. Alo, nemoj meni pričat, pa znam ozbira baš zato što znam, razumijem. Znači ovo ćemo ozbira ovako, crafting. Dobro je baš uti. Crafting, znači, pa šta ja znam, crafting table realno možda može i tu. Onda ćemo da vidimo još šta imamo. Au, kako god ti stan, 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 kako se ovo zove, brate moj? Joj, ne mogu da stađem među mi. Dobre, ba, dobre. Kako se zovu ovi gotovi ljudi? Znači, čekaj. Ali neću imat vremena, brate. Još 4 minuta. Pa to ti ja govorim, ja idem, brate, na vrijeme. Joj, ljudi moji, da, ma gdje ću ovu ovakvu ku... Šta bila 4 minuta, Impe? Ja, još 4, produsit ćemo mi ovo, brate. Buraz. Daj, nemoj zezat, daj. Jel ozbiljno 4 minuta? Pa ja nisam, ja tek 2 sprata, evo. Još nisam drugi uradio. Brate moj. Stan, joj, ja sam u problemu. Ako vrijeme leti. Ma brate moj, ja sam stvarno u problemu. Što? Ma ja ne znam ni koji ću blokove, ni šta ću, ni kako ću. Čekaj, ovaj. A možda evo ovaj da postavimo, pa kod puklo na puklo. Dobro, ide ovdje, znači ide ovdje. Kako se kaže sudoperim? Sad ću ga raditi. Sink, ne znam, ne mogu da razmišljam sad. Sink, dobro. I to će da ide ovaj. Vidi ovaj creeper mi, a majmune maksi od mene. Joj, vidiš sad ovo, vidite li vi sad ovo problema ljudi. Vidi ovo, op, znači ovo bi trebalo da se otvara. O, jes to sadan creeper drugi. Halo, kako se ovo ne otvara? Laži igrica 100%. Kako se ovo ne otvara, čekaj. Uglavnom, sad ćemo da uzmemo ove stoliće. Joj, bura, šta smo mi ovih modova dodali, morat ćemo neki izbaciti, Impe, da ti odmah. Ja ima ih dosta. Ne mogu se ja već staći, bura, za ovdje, bolan. Pa ovo nije realno, brat. Pa, gdje mi je, evo ga ovo, bura. Znači, čekaj. Ajde, uzijet ćemo ovo, ljudi. Pa to isto je. Molim, Buraz, ja stvarno ne vidim razlike, Impe, između ovih blokova, što je najgore. Kako je ovo? A gdje je ovo logika? Ništa, onda ćemo ovo ovako da napravimo. Dobro. Ajde ti meni ovo. Onda ćemo ovo, ćemo ovdje da pomjerimo. Čekaj, onda ćemo da ubacimo frižider. Onda ćemo također ovdje dodamo. Dobro, ide frižider jedan tu. Ili možda čak ovaj da stavimo. Znači ide ovaj bolji ovaj. Uklapa se. Može. I treba e mi, sad brate, šta ćemo gore? Brate. Brate moj, ja ništa nisam. A evo ga ovo što tražim, buraz moj. Da, to je to. Ljudi. Lakše. To je to, braćo moja. Znači sam da vidimo kako se ovo zove. Može, idealno. Idealno, brate mili. Šta je idealno? Ja ništa nisam, ja sam zapeo na kuhinje. Na kuhinje? Druže, ja nisam vidio kuhinje. Nisi vidio kuhinje. Onda ja veze bar ovo ovako da napravim. O, koji su mi spratovi. Još dvije minute, ne, dodat ćemo mi. Halo! Molim. A, bara, zlaže igrica, neće ovo da se ohrini kako bi trebalo da se ohrini. Joj, problema ljudi moji, gdje ja gubim vrijeme, majko, moja mila. Ja imam dosta spratova, budala što sam napravio, ali bar je lijepo, aj bar je lijepo. Ma bura, svaka tepca. I kad je prazno, lijepo je. Znaš što ovo nije da se sastavi, brate, nekad je tijelo da se sastavi. Vidio ovo sad. E sad, šta ćemo sad? Sad ćemo uzeti ovako ovo. Ništa ovo ljudi, znači mora ići ovako kuhinja, to je to, nažalost šta je tu je, može se ovo otvarati, funkcionalno je dobro. E sad ovdje ćemo da dodamo isto karpet. Znači ja ću, moram sam požurit, znači nek ne liči ni našta, ali bitno je da završim. Jer ako ne završim, onda je problem. Ovdje ćemo da dodamo sljedeći, obratite pažnju, šta moliš, šta je bilo? Šta je bilo međede jedan, jel?
ne funkcioniše. Šta bolo onako kako sam mislio. Može li ovo? Dobro, dodat ćemo sad, ljudi moji, evo ovdje ovo. Znači, op, ovako. Ne može ni ovo. Može, znači tu je kuhinja gore i joj, brate moj. Čekaj, čekaj, ja bi trebao, brate moj, da napravim ovdje neki krov, realno. Znači, krov, e vidiš, ja za krov moram ručno graditi. Krov ja ručno moram da gradim, tako da to je problem, ali ne veze. Znači, idemo ovo je s ove super, brate, strane samo, isto. Samo baš treba dosta vremena, iskreno, ali prelijepo. Bura, šut. A brate, Bura, znaš i sam da uvijek fali vremena, to ti kriv što sad to krenu napraviš. Realno. Koje, brate, ne, ovo je super. Pa nešto, šta žalta vrijeme kad znam... Pa brate, neću niti to završiti. Pa znam da neću, to je najjače. Al, možda i hoću. Možda i hoću, malo ću ispušar, brate. Malo ću ispušar, mislim već sam ja počeo da pušarim uveliko, ali ne veze. Ovo ćemo samo da zatvorimo, ljudi moji, ovako. Šta je tu je. Znači, realno trebalo bi sad ove ivice da budu drugačije, da ima ono... Što ne, evo ga još 3 sekunde, hoćemo dodat sebi još... Moramo, još 10 minuta. Moramo. Još 10 minuta. Dobro ću. Dobro ću, buraz, nećemo završiti za tih 10, ali ne veze. Ne veze, ljudi. Aj, ne veze, neka, još 10 minuta, ljudi moji, idemo pa... Znači, čekaj, Impe, možda ipak 5, a? Možda sam pretjerao. Pa, ajde, može. 5. 5, buraz, znači 5, ali sad počiviš, znači, evo sad. Okej, počeli. Eto, vidi ovo, alo, bolo, okrenim se, nemoj da te ja okrećim. Dobro, ja krov pravim, buraz. Evo, dobro. Znači, krov, dobro. Opo, ovim ovako, bravo, joj, jesam spor, ljudi moji, ali ne možeš ti, kad žuriš, čoveče. Ja sam, ali ajde, nema veze, brate. Ne volja žur, brate. Iskreno, ovo, sviđa mi se šta sam počeo da radim. A ja sam, brate, išao na ovu temu jer je najjednostavnija i išao sam na to da završimo radi vremena. Ali ja sam bukvalno samo 2 sprata sredio i to je to. Dobro, evo ima krov ovo, ono, ti fazon neki. Tam vam držne, daj. Gdje je ono, brate? Alo, ovo, postavi se ovdje, dobro. Eto ga, ni našta ne liči, ali ima krov, to je bitno. Onda ćemo sljedeći, znači imamo tu jedan sprat do duše, ovdje dole drugi. I to je to, bravo, ne ovo. Znači čekaj da ipak možda ovo napravimo, ljudi. Da ovo malo produžimo, znači ovo ćemo ovdje po čoškovima, ovako, ovo ćemo tu i to je to, dobar, ajmo dalje. Ali kada tražim ove stvari... A i ja isto, brat, na kuhinju sam izgubio 50 minuta, razumiješ? E sad da vidimo. Ja neću nimat kuhinju. Ja sad ovdje pravim, šta mogu da napravim, brate moj, evo ovdje ćemo ovo. Najgore, neću nimat. Onda ćemo uzijet ćemo, braćo moja, da napravimo, samo sekund da vidimo od čega, od kojih blokova, mislim, pošto mi je sve ovaj fazon, ajde ićemo, znači, da vidimo ovo, da li valja, pa ne znam baš da li valja. Ne, dosta, slušaj, najviše vremena se izgubi, znači, sa ovim materijalima. Dok tražiš stvari, to je. Jer ne znam šta bi stavio, a ovamo, razumiješ. Ništa, ajmo probat sa ovim. I jel, ružno izgleda, brate moj. Joj, toliko ružnih stvari ima da to nije normalno, ali ima i moćnijih stvari. Ali ne možeš ti, šta je ovo? To je to. Uglavnom, sad kad bi ja pronaš, to mi treba, to, možeš. Koji? Ma ove travava neka, eto malo da ono, znaš, čisto. Dobro. Da dekorišem, razumiješ. Dobro. I šta, ovo ćemo ovako? Ćemo, odlično, e sad. Ovo ćemo ovako, ljudi, neka ga uvijek kao ormar neki, onda idemo ovo. Sad ste da vidite, vi dole u komentarima na kraju videa obavezno ocijenite ovo od 1 do 10. Ićemo sad sa ovim. Znači idemo sad prvo sa ovim. Dobro. I onda ćemo ovdje da uzmemo, evo ovo, zašto? Zato što se najbolje uklapa. Dobro, onda ćemo da uzmemo sljedeći, hop. Koji mogu, pa može ovdje neki dio ovaj kao crveni, iako baš i nije nešto, razumijete, ali ne veze. I ovdje ćemo sa strana da postavimo, samo sekund ljudi. Dokle si došao, do kojih sprata, burac? Pravim, ne znam, nija četiri. Znači dobro, ja dva, uj, brate moj, što je najgori, znači čekaj ovo odmah dole da završim. Znači da vidimo ovdje šta bi mogo, a ovo mi je nekako možda bolje, samo je bitno kako ću ga pastovat. A buraz, dobro, ovo ne može. Šta je ovo jedno auto pokvarno im? Čuj. Da. Jao, brate moj. Stan. Sink. Moramo uparkirat, ljudi moji, nekako je, ja sad trenutno ne vidim ništa. Da vidimo. Po dobro, iskreno nije loše, ali bilo bi dobro kad bi se moglo još ovo malo na...
Šone, kako se zove onaj peć? Peć, ne znam. Oven. E, ovo bomba izgleda, znači ovaj prvi, dole je još jedan sprat gotov, znači to je garaža. Nije tako. Pa idemo dalje, vidite, ovdje sam preskočio, znači gdje sam došao? Joj, brate moj, gdje sam došao? Nisam ni dokle došao, što je najgore. Čekaj, koliko imamo još vremena, Bora? Ne gledaš ni ti više vrijeme. Ne gledaš ni ti više vrijeme, ja ću ovo ovako... Ali imamo sam... još otprilike, eto rec koliko imamo. Ajde, još 3 minute i gotovo. 3 minute ajde, još 3 minute i gotovo. Znači ovdje ovo ovako, ljudi, joj, našta kod mene ovo liči, brate, stvarno je ružno, iskreno. Iskreno, ja, mislim ono, nije toliko ružno, ljudi. Pa nije, nije toliko vjerovatno, jer potrudili smo se sad opet malo, znaš. Pa et, ne znam šta bi te rekao. E, sad šta da ovdje napravimo, ljudi moji. Ovdje bi, može ovo, ajde može ovo, realno nismo ovo radili do sad. Znači ide tu ovako. Onda ćemo čekati. Kako ima stolića, što ne znaš, li, neki dobri onako. Ma ne, blage veze, brate moj, ali baš ne, kako se zove WC šulja impe? Halo. Toilet, brate. Ma ja, toilet, dobro si. Toilet, ma evo ih, možete birati, ljudi moji, po želji. Dobro, i kako se zove, treba mi ovu, i onom treba. Znači, i onom treba sam da skontam. Ne može ti kad je blokada u mozgu, buraz od jednom. Blokada u mozgu, ne brate, može, ne može, ljudi. Znači, vjerujte mi, koliko god možda, znači, znam, nije sink. Čekaj, lavabo, kako se zove lavabo im... Brate mili, pitaš previše. Pa znam da pitam previše, ali ja to onako razumijem što... Evo ga, nije. Ovo sinkovi. Pa nije, pa sink impe možda, a? Nije balan, evo ga, tu je to našao sam. Znači, ajmo sve od ovog. Bomba, i tu je manje više tu, znači imamo ovdje ovo. E sad, ali nema, realno, nema smisla da ide tepka, ali ide uvijek neka staza kroz WC. Tako da ićemo i ovdje sa stazicom. Dobar, a WC je šulja ovakvu. Ovo je idealno. E sad, mogo bi ja sad WC i to je to što ne. Znači, jedan ću imati viška, mislim, neću ga uspjeti završiti. To si ukrao od mene. Ne, ja sam sve jedno mislio WC. A daj, brad, nemoj lagat. Hop, dobro. Čuju, eto budale. Čekaj. Evo ja, slušaj impe. Ja imam još ovu sljedeću prostoriju poslovi da napravim, to je to. I nju ću napraviti najbrže. Znači, nju ću stvarno napraviti najbrže. Kako ovo izgleda? A, ovo ne izgleda nikako. Treba mi. Ne možeš se snaći, buraz, kad je mali milion ovih blokova. Ovo je za kuhnju, ljudi. Što je najgore, ovo je za kuhnju, a ne za ovoga, ali ajde. Da li ima veš mašina? Meni je ovo malo previše, ali nema veze, aj. Šta malo previše? Veš mašine nema. Nema veš mašine. Nema, pa znam, jel, nema. Ništa, ovo ćemo... Pa šta još ima ovdje? Ma nema ovdje ništa, to je to, ba, ljudi. Gotovo je ovo što se ovog tiče. I, opa, ja imam još dva sprata. Ništa, idemo, ovo je brzinski. Ništa, sneskiraj. Znači, ovaj ćemo na brzinu da napravimo. Ovako, samo sekund, ljudi, da vidimo. Hop, dobro. Ovdje ćemo table. Znači, table koji ide, on može ovaj. Dobro, znači, ovo je kao trpezarija. To je to. Ovdje ćemo isto neki trapdoor da stavimo, znači ovaj novi što nema u ovom normalnom Minecraftu, nego u modovanom. Malo još ovdje neki stvari da vidimo. Sam da ja to nađem, to bilo dobro. Ovo. Brate, je iskreno, koliko smo im vremena izgubili, ovo ni našta ne liči. Puno, što ni našta ne liči, meni je dobro, meni se sviđa. Ko mene bare, mislim paz nije loše, opet, ali ono, e sad šta da napravim na ovom posljednjem spratu, blagi veze nema. Blagi veze nema. Kako sam. Šta, bi, šta si ti, daj mi ideju za sprat, dnevni boravak. Za sprat, ovog, gaming ja. Room, brate mi. Uj, bravo, brate. Ništa, idemo odmah s tim, znači eto još to da napravimo. Evo, može ovo. Može ovo, lijepo izgleda, iskreno. Onda ćemo uzeti, a gdje su ovi, ova čuda, brate? Evo ih, tu. Ovo je realno, ljudi moji, jednostavno. Znači, dobro. A realno mogu sam ju, evo ovako da dodamo, onda ćemo jedan... Laptop, ide laptop, ima laptop, super. Onda ćemo jednu stolcu, i znaš što bi bilo dobro. Kod mene će biti jedan prazan, ja neću tići gaming room najvjerovatnije, ali nema veze, ne moramo sve ni stići. Ma ja, ne moramo sve stići, ali ono. Mislim iskren da ti budem, nije ni kod mene ništa specijalno. I ajmo ovako čisto nešto da napravimo i ovdje. Nek stoji kao da imamo pozadinu neku, ako me razumijete. Dobro. Ajmo ovako, vidi ovo, bravo, nek sam ja ovo sklonio. Znači, op, može. I ovdje ćemo isto neku kao sliku da stavimo.
pop uzmi. Može ova, ajde de, nek stoji, to je to. I šta mi još treba, treba mi brate moj. Joj, ne mogu se snaći, brale, ne mogu se snaći nikak. Eto, nek ja mogu. Evo, neka ovog ljudi, lijepo izgleda. I da slučajno nema ovu. Pa nema, ništa. Slep, slep, slep. To je to, brate. Čekaj, karpe. To mi treba. Ide crni tepih ovdje, ljudi. Znači, ovdje ćemo crni tepih, bravo. Nek sam ja ovo sprušio. Znači, ovaj rad, ovaj fazon, tu ispod, ne možemo ispod nogu postaviti, ali ne vezi. Kako se ovo zove, Dark Prismarine Slab, set, Dark šta bi još mogu ubac, brate? Prismarine Slab, to je to. Pa, slušaj, pa ajde rećemo još 30 sekundi i gotovo. Može. 30 sekundi i gotovo, ajde uzet ćemo ovo samo za ukras da malo postavimo. Ovdje, realno, pa ovdje ja stvarno ne znam šta bi još dodao. Možda čak da dodam, vidite, ovo bi dole bolje izgledalo, jer je kao, razumijete. A ovdje nemam ovdje štaba, to je to, kako izgleda. Možda jedino kao neka stalaža fazu. Može ovako kao. Tu, kao stalaža sa pićem vamo, tamo tih nekih sezancija. I uzet ćemo painting, jedan ćemo da stavimo. Ovdje je malo slika, ovaj izgubila smisao, ljudi. Znači, trebao bi ja zapravo ovako da napravim. Samo sekund. Okay. 30 sekundi je prošlo, ali gotovo, šta je tu je. Prošlo, bravo, ja sam i završio. Mislim, nisam, ali dosta, ja više neću. Ja, evo ja sam još ovo i to je to, brat. Evo još samo ovo, vidi ovo, dajem nešto dobro. Evo, hajde, daćeš me vremena, samo ovo ovdje da sad ovako. Čekaj. Opa, ovako ćemo, evo ovakva slika da bude, ako je moguće, bomba. I sa druge strane ćemo isto. Eto, to je to. Kako se ovo zove, prizmarine? Pa ne gotovo, iskreno ljudi. Pazite, nije loše, znači napravio sam svega, ima svega, bukvalno. Može da se ide između ovih spratova i ti zezancija, tako da to evo, je to. Evo, gotov sam i ja, brate moj. Ajde, vidimo. Ajde, eto mene kod tebe. Šta je ovo, gdje ti ovaj spratim? Koji? Ovdje prazan sprat. Pa jedan je prazan, haj, nema vezi, dobro. Za ono, ostava. Šta je ovo, brate, nešto sve nekako glomazno, razumiješ? Ovo je dobro, ovo je bomba, kuhnja bomba izgleda. Ovo gore, ovo je dobro, isto. Vidiš, ti si napravio bolje ovo, ali dobro, kada je veći prostor. A vidi, brate, sijalca, vidi svjetla, gledaj, svjetla je slijepo, a baš koji svaki lijepo osvjetljen. Vidi kako sam na zid stavio ove sijalce, a vidi dole gdje je garaža. Dobro, kao, ovdje, ali vidi ti, kod tebe impeglo maznije, a jednostavnije, vidi ovo dvije garaže. Dvije garaže, dobro, nije loše, druže, nije loše, buraz. Ali iskreno, ja očekivao sam više. Pa što ne, brate, mi vidi koliko je moje, vidi koliko. Pa znam, majmune, ali opet razumiješ. Aj vam kod mene da vidiš. Joj, vidi tačno. Ovo ti isto od vam, bura. Ja, šta je ovo? Ajde, ne prd tu, ajde uđi tu, pino. Staneš, razumiješ? Ima prvi isprat. Ajde, bo što hoćeš, bo majmune, bolji nek svoje. Gledaj, ovo neko dođe, sjedi i govori, vidi ove zgradure. Pa bura, žaba zgradure, jesi joj polu spratovi ti, neko te je polu prazno spratovi. Ne, brate. Vi kod mene, sve ovdje mjera. Ne, vidi, evo. To ćeš kupno, lijepo izgledati. Dvoje, za dvije osobe. Po što, evo ti dole gostinska, dođi vam. Idi prvo spavađa. Realno, trebao sam tu malo ovaj, razumijem. Ovo je koja, čija? Spavaća soba, ovdje je WC i onda dole ide trpezarija. Razumijem, evo, ovdje ide ono, znaš, ovdje kad gosti dođu. Iz garaže odmah gore, razumijem. Onda ide dole, ide dole, što hoćeš, bolo. Buraz, gledaj kako je kod mene skockaniji. Šta je ovo, gaming room? Jo, vidiš tu. Svjetlo ti ovdje, fali. Ajde, bolo, pus svjetlo, mora biti upaljeno. I auti, auto u garaž. Auto u garaž, ne možeš lijep ući u garaž. Ajde, bora, šta nema, pa vi kote, po polu, ljudi, prazni zidor. Pogledajte, ovdje nema ništa. Ne, ovo je, vidi WC-a, šta je ovo, ba im? Pa kako da dođem do WC-a, kako ću doći? Ja napravio ovdje merdem. Pa nije ti... Pa zato smo napravili ovam ovo prazno da možeš proći. Halo, pa nećeš si u petu ulazi. Gledaj moje kuhinje, čovječe, gledaj. E, jedino ti je kuhinja, to ti mogu priznat, ovo ostalo ne pije vodi. I dnevni borak. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, već predugo snimamo. Nadam se da ste uživali, ako jeste like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.